niko od nas ne bi trebao da šeta sam. A naročito ne bi trebao ti, jer mnogo toga zavisi od tebe. Bobo. Znam zašto hoćeš samoću. Ja ti ga mećem iz dana u dan. Pa te boli guza. Marš. Šta ti meni marš? Zašto me odbijaš? Ti se samo jebeš u čmar. Ja bi da probam nešto drugo. Nešto divlje. U čmar? Slušaj mali. Imao sam mnogo žena, a ti si jedini dečak koji me uzbudio. No. Nije ti dosta to? Zašto mi to govoriš? Zašto? U kurac! Jeva ću te, skidaj gaće. Odma, sada odma. Skidaj gaće ti. Ja ne nosim gaće. Nikada i nisam. I ti to dobro znaš, Bobo. Bobo! Molim. Sad ću da te jebem. Stani! Ja, ma, opusti me, boli! Boli me, boli! Boli me, ja! Gde je... Bobo! Bobo, smradej! Bobo! Smradej! Gde Boba, gde bude li se tenuo? Gde si? Ako misliš da se sakriješ, ne možeš! Bobo! Jo! Kako sam pao... Bobo... Bobo...